Stavi majke. Ajde. Jašaj, Romenge! A stavite motor, to plin. Ajde. Sad! I to su ta dva braća takmičenja u igranje čučeka. Čortanovci. I most. Takmičenja. Ajde, Nikola. Ajde, nisi se zagreo. To. Jo, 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 jo. Hop, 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 hop. Jo. To je ta takve, vidi ga. Bravo. Ti se volena. Ja sam vam niko tako. Samo za Vecita poznavi ga, molite ovu bugarsku da šalje. Brate, firmata radi, a kad dođe će da pravimo druga firmata. A za nedeljka što ti ga sjemo za 300 evra, će ti šaljem još